Evo, obratite pažnju samo da pišete jekavicu. Ma, ne brini ti ništa. Kada da mu napišem i gde da ga pokupi jedan čovek i da ga doveze u klanicu? Hoćete da mu pričate nešto, možda da stane, da ga neko ostavi ili nek taksim dođe na ustaničku i nek se spusti pešaka dole? I možda da mu se naglasi da ponese masku za lice. Primio si Laza, vrate. Kad ide da bude Laza? Krato se prihvati, poslao sam ti zahtev da mogu te stavim u ovu grupu, da budeš upućen i ti. Znači, braću, ovaj slušajte. Sam će da dođe, Šarac u 6.30, sede u pick-upa i, vozi ga ovaj s pick-upom direkt u klanicu da muči vepra, to jest velju. Onda, Laza dolazi isto na tu adresu, sede u 8.30 i, brate, terate i njega isto na adresu da muči velju. Nismo, brate, ni sumnjali u tvoje ubeđivačke sposobnosti, znaš? Znači, sve normalno, brate, ništa, znači, oni dolaze kod prijatelja, idu zato što im je glavni rekao da idu da muče i to je to. Šta ću, brate, kad mi ide? Braćo, Šarac se usro, ne sme da dođe. Pazi, kad ne veruje ni kapitanu, recite, sve vam je jasno. Ne menjaj. Laza je rekao da je Šarac pizdurina i tako dalje, jer mu je pisao, oni imaju kontakt, tako da ne menjaj ništa, neko ostane 8.30. Samo vidite kontrapratnju. Da, imamo kontrapratnju, totalno. Da znaš, naš auto prate dva auta. Jevim ti budalu, brate, sada se usrala pička jedna smrljiva, brate. Možda nam kaže šta je Šarac rekao, zašto ne dolazi? Da vidimo kako da igramo sa ovim što ga skupljamo u 8.30. Da budemo više u pripravnosti nego kao što smo trebali malopre. Zamisli ti on Miletu kojemu je šef. On piše da kaže samo nešto što oni znaju. Zamisli idiota, imbecila. Ne nameti muri i nešto, brate. Razumeš, mi ćemo da odradimo praću sa dva auta. Ali da ne nameti muri i nešto, da isprati murija do kući tamo. Nema šta, brate, da isprati Murija. Laza ne zna namesti Muri, Laza Cinkaroš nije. To je Šarac. Po Šarca nemoj ni da idete, brate, u 6.30 i to je to kad se usro. A Lazu onda kupite u 8.30 i to je to. Brate, ali problem je što su Laza i Šarac na kontaktu, a mi smo mislili da nisu na kontaktu. I onda znaju kad ovaj dolazi i kad ovaj dolazi. Može ovaj da natrpa, doći će Laza tad i tad, tu, i da krene Murija prati, razumeš? Šarac je Burazaru odjebo Lazu, razumeš? Odjebo ga odmah. Tako, to je Laza je odjebo Šarca i napisao da on je jedan debil i da samo zbog Mileta piše sa njim. Tako da Laza ne sumnja ništa i Laza je potvrdio da dolazi. A Šarac jebi ga, vataćemo ga. Da li da onda promenimo adresu, zato što ovu adresu zna i Šarac? Da li da mu kaže Mile da je Šarac, možda Cinkaroš, čim se tako isparanojiša? Može, to ćemo sad uradimo, bravo. Recite mi samo koju adresu. Ćemo da nađemo adresu na Google mapu, a nemoj da mu javiš odmah u momentu, nego mu javi 15 minuta pre, 20. Da ne mogu, ako se nešto dešava, da ne mogu da se reorganizujem. Ajde, može, ajde. Mi idemo sada, pa pišem. Braće, vozimo se do sigurne lokacije, samo da stignemo, pišem. Evo, brate, Papić već pustio priču da je Soprano otet. Sami pišu na Sky. Znači da je Šarac već kenjao nešto. Eto, brate, ne znam sad da vam kažem. Braćo, izgleda dolazi Šarac, evo ga, izvinjava se ovde. Što se usro. Sad pegla Mile situaciju. Neka bude vozar spreman u 6.30. Ali čekajte da potvrdim. Sumnjivo je, brate, sve to. Sumnjivo je sve, brate, sada. Razgovor Papića i Ragnaroka na Sky, sad ću da pustim ovde u grupu. Šta će mi, brate, njih dvojica, boli me kurac šta oni hoće sada. Razgovor kako pričaju Muri da su vas digli već. Kobre priča, Šarac je pričao Muri da nas je digao.
Nego Papić priča da Murija kaže da vas je dignu, da ste dignuti. Da su Muriji priča da ste vi dignuti. Znači, nemoj da dirate Šarca, onda ništa koga jebati. Šarca batali, pripremi se samo za 8:30, za Šarca ćemo da odaremo na licu mesta na ulici sutra. Braćo, znate šta, možete da pišete lazi. Možete da Mile piše lazi, brate, da li je Šarac možda policijska špijundara, šta li je ovo, brate? Dajte mi za lazu drugu adresu, ali odmah nađite drugu, dajte mi drugu adresu. Burazeru, ništa se nije čulo zato što duva vetar, ili nekako zakloni pa nam reci ovaj... Braćo, treba mi nova adresa za ovog lazu. Znači, to mi treba odmah. 8:30, Laza u Radničkoj 32. Zna da je beli pick-up. Znači, Radnička 32, u 8:30 je on tamo. Smo pripremili, pokazao sam Tajsonu put. Kuda dolazi, kuda poslije treba da ide. Samo čekaj.